Nalazimo se odlično. Mi smo neispavani, znaš kao ispavost kreće. Super smo se sa njom, kako da kažem, od samog početka kad je došla kući, snašli sa njenim nespavanjem, spavanjem, sa pelenama. Ni Miša ni ja nismo znali ni pelenu da promenimo, sad nam je to onako prešlo u, sad je već rutina. U rutinu. Da, i eto, nekako svaki dan nešto ona novo nauči, a i mi zajedno sa njom. Tako da se snalazimo, rastemo iz dana u dan. Pa oboje, stvarno, ja volim da provodim s njom vreme, volim nekako i da ja učestvujem ono, da, u svemu tom i u menjanju pelena i u... Podjednako je, da. Mazanje Pavlovićeve maske, vlažne maramice, sve to volim da nekako znam. Mislim, prosto da sad ne bude kao tu sam, da je nunam i nosam, a Olja će sve ostalo da radi, da preslači i menja pelene. Tako. Nije, sve zajedno, čak i kad nekako je kad je uspavljujemo i kad ne spava po celu noć, onda smo nekako i u tome zajedno. Ja kažem, slezi da spavaš ili od meni, ali dajemo podršku. Ovo jedan nosi, drugi pije kafu i tako u krug. Pa nije, nekako nije, mislim, jeste, naporno je sve, sledeći dan radiš, imaš posla, preko noći si aktivan u spavljivanju bebca, ali nekako mislim da prosto prirodno se čoveku taj bioritam podesi da nekako može da izgura sve to. I mi smo mladi i mislim da sve to nekako ide svojim tokom. Pa jesmo, yes, sami smo osmislili sve i gde će to biti i nekako... Moje rođenje, kad sam se ja rodio, su otac i majka slavili, to jest otac, majka je bila u bolnici sa mnom, i otac je pravio slavlje u dva jelene, isto tako da sam ja nekako želeo da to tradicionalno nastavim i da se to i rođenje Vasilije nekako odvije da bude u dva jelena. Ali to je nekako spontano sve dolazilo. Samo smo znali da želimo da bude intimno sa ljudima koji nama puno znače, to je prvenstveno naša porodica i kumovi, i onda je to tako samo od sebe i došlo. Dan za danom, ništa nismo sad kao planirali. Tako je najlepše. Jest, nekako išlo prirodno sve svojim tokom. Nemaš nekako u tom trenutku ni vremena da se nešto sa ti mnogo organizuješ. Olja trudna, ja imam neke poslove, radim, pozorište, idu neke premijere, tako da nekako je sve... Pandemija, vakcinacije, jel imaš covid propusnicu, nemaš, da li ovaj koji treba dođe na slavlje ima, i tako, nekako je sve išlo, ali dobro, svojim tokom i sve, Bogu hvala, prošlo kako treba. Ja sam posle razmišljao da li je možda to trebalo da ja ostavim za sebe, sad i te društvene mreže, nekako nam... Sve nešto sad kad vidiš nešto, uočiš, sad treba da ti to podeliš, nekako nisi ti u tome, nego gledaš, juriš da podeliš sa svima to. Ali nekako mi ova stvar, nekako ajde, kao što da to ne prenesem, 21. vek je, neću otvoriti dnevnik da sad to zapišem na neki papir, nego... Nekad i hoćeš. Nekad i hoću, da, ali prosto, eto, napisao sam i kao to objavio, i onda su se tako ljudi neki javljali kako im je to super i divno, ali prosto izlazila, nisam uopšte nekako... Bila mnogo pozitivnih komentara. Da. Ne očekuješ da... Oni kad je objavio, ja kao, pa šta ti misliš o tome? Mislim, naravno, ja sam samo rekla, meni imponuje, a s druge strane, kao, to je javno, što da ne bude javno, ako je tako iskreno i čisto, jer u današnje vreme retko možemo da pročitamo tako nešto, bez obzira što je intimno, a neke druge stvari koje su intimne, a možda ne bi trebalo da budu javne, onda se čitaju i priča se o njima, a što ne neka osjećanja koja su čista i koja su među svima nama. Ja sam duboko u to uverena, samo nam malo treba da ih prevalimo preko usta jednim drugim.